Na letnjoj pozornici kraj Velike Morave sinoć su se ćuprijskoj publici predstavile članice muzičkog sastava Four Soul Quartet. Dve violine, violončelo i glas ili Ivana Matejić, Nina Ćosić, Nataša Ličanin i Tamara Živković vodile su publiku kroz pop i rock muziku, uglavnom poznatih autora i izvođača 60-ih, 70-ih i 80-ih godina prošlog veka. Mi se inače bavimo klasičnom muzikom, znači sviraju se ovde su gudački instrumenti u pitanju, dve violine i violončelo i u ovoj kombinaciji trenutno ja pevam. I ono što nam je bilo, kažem, pošto se bavimo klasičnom muzikom, bila nam je ideja da malo izađemo iz tog našeg koloseka i da napravimo nešto što je slično našem zvuku i nama, što nam je blisko, a da opet ima dobru komunikaciju sa ljudima koji klasičnu muziku možda i ne vole. Tako da smo napravili aranžmane, izabrali muziku s kojoj smo odrastale, a to je neki pop, rock, soul, jazz. I to je zvano šarolik program. I napravili smo kao neku vrstu malog vremeplova neke muzike koje smo slušali. Od Tine Turner, od Eurythmicsa, Michael Jacksona, Beatlesa. Zaista tu ima dosta raznih izvođača. I to je onako, eto, mogu da se pohvalim, jedino što postoji u ovakvom sastavu, a to su dve violine, čelo i glas. Obično je dosta kvarteta koji rade te obrade neke popularne muzike, ali sa pevanjem mi smo jedine. Ove dame su članice Beogradske filharmonije, a interesantno je napomenuti da su od njih četiri dve završile Ćuprijsku školu za muzičke talente. Ivana Matejić je i rodom Ćupričarka. Nama je večeras posebno velika odgovornost jer su dve članice našeg sastava bivši talenti, tako da ih tako nazovemo, bivše učenice vaše ćuprijske škole. Ja sam nisam odavde i nisam ovde nikad bila, ali prvo što sam tražila je da me odvedu do škole da vidim kako ta čuvena škola izgleda. Naravno, jer sam o toj školi uopšte svemu tome mnogo slušala i ovako baš su i ona uzbuđena što nekako u svom mestu jedna od njih, Ivana, ona je Ćupričanka, tako da nekako nam još posebnije ovo veče, baš zbog toga. Na repertoaru su se našle obrade poznatih izvođača, Beatlesi, Eurythmics, Stevie Wonder, Aretha Franklin, Tina Turner, Eric Clapton. Mi smo napravili to kao neki vreme, znači ono 60-te, 70-te, 80-te, napravili smo neki presek koji može da stane u sat i po neke po nama najznačajnije stvari od Beatlesa, od Erika Claptona, od Stevie Wondera, od Abe. Zaista ima tu i ono što nekako to ima neki lep taj klasičan gudački zvuk sa glasom. Prema njihovim rečima, iako u Srbiji postoje mnogi kvarteti, ovo je jedini kvartet u čijem se sastavu nalaze dve violine i violončelo.